Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Evo, sad ćemo da vršimo jedan eksperiment na ovu ludu petardu. Okreće se ko šašava, nemam pojma šta je, kako je. Na kraju pukne. U prošlom klipu sam probao to da stavim u ono balonče veliko. I vrtelo je se unutra, puklo balonče, ostalo čitavo, normalno. E, sad ću da vršim eksperiment, da probam da li će da, pošto smo neke obične petarde bacili u vodu, i ne ugase se, nego puknu. Pa ćemo da probamo ovu, da vidimo kako će ona da funkcioniše u vodu, da li će da se okreće i tako dalje. Evo, vidjeli smo da je ova petarda stvarno šašava petarda. Okreće se ko mećava. Hvala što ste gledali, vidimo se u narednom klipu. Ćao!